Dosada je praksa bila da Savez samostalnih sindikata Srbije organizuje okupljanja, mahom je to bio Beograd, bilo je par okupljanja izvan Beograda gde smo procenili situaciju kako treba i šta treba, no međutim ove godine smo doneli odluku na veću, prvo na predsedništvu Srbije pa na veću Srbije, da međunarodni praznik rada 1. maja se obeleži u svakom gradu, u svakoj opštini, to jest na celoj teritoriji države Srbije. Kada je reč o položaju zaposlenih, kakav je on trenutno u Rumi, Sremu i Srbiji generalno? Pa vidite, što se tiče položaja radnika generalno u Srbiji, uslovi su, da kažem, rada bolji, plate su povećane, međutim i sad i u Srbiji, kad kažemo Srbiju, ima preko 350.000 ljudi koji primaju najnižu cenu rada. Kada se stalno spominje neki minimalac, i se barata sa minimalacom, no minimalac je sasvim druga kategorija. Minimalac može da traje maksimalno 6 meseci. Šta to znači? Ako je firma u problemu, u poslovanju, u nedostatku poslova, minimalac se uvodi za sve zaposlene od direktora do spremačice. Kad kažemo direktora do spremačice, mislim od najnižeg radnog mesta do najvišeg radnog mesta i tad imaju svi podjednaku cenu rada. Kakva je uloga sindikata danas i da ju poredimo možda sa ulogom pre 20, 30 ili 40 godina? Danas je uloga sindikata neuporedivo veća i odgovornija. Jednostavno, ono malo pre kad sam rekao u kakvom smo uređenju živili i šta smo imali, no međutim nije to danas slučaj. Tamo gde imamo sindikat, imamo potpisane kolektivne ugovore. To je dokument, to jest akt kod poslodavca koji se sve reguliše. Na koji način može da se osnuje sindikat u preduzećima, koliko radnika je potrebno da bi se sindikat osnovao i da bi to sve funkcionisalo? Dovoljno je 10 radnika iz preduzeća da potpišu pristupnicu. Mi automatski registrujemo sindikalnu organizaciju, ona se registruje u Ministarstvu rada i socijalne politike, bez znanja poslodavca, znači poslodavac tu ne može ništa da utiče. Znači registrujemo sindikalnu organizaciju, otvara se tu matični broj, PIB, broj računa, krećemo dalje u radove. Svim zaposlenima, članima njihovih porodica, želim ovom prilikom da čestitam i 1. maj, međunarodni dan rada, kako 1. maj, tako i vaskršnje praznike koje nam dolaze, da se svi dobro odmorite, da vas posluži zdravlje, da provedete što više vremena sa vašim porodicama i da krenemo u nove radne pobede.